Ćao svima, danas smo u osnovnoj školi Slobodan Savković, družimo se s mladim talentima. Zovem se David i bavim se karateom. Davide, zašto si ti izabrao baš karate? Šta je tebe privuklo da izabereš karate? Pa video sam da Milica je htjela da trenira, pa sam ja onda ponovo htjela da trenira karate. Kako kažeš ponovo, jesi već trenirao karate? Da, onda sam prestala pošto mi tata nije dao da polažem. Zašto ti nije dao? Pa nisam bio toliko odličan mnogo. A koliko dugo već onda treniraš karate? Kada sve izračunaš zajedno ono što si trenirao i što treniraš sad, koliko je to otprilike dugo da ti treniraš karate? Pa ne znam. Mislim pola godine. Kako izgleda jedan tvoj trening? Šta radite vi na treningu? Pa radimo katu. U ponedjeljak smo radili poligone. I kako to izgleda kad ti dođeš na trening? To ja ne znam da objasnim, ali mislim da on zna. A reci mi, si možda učestvovao na nekim takmičenjima? Ja nikad nisam išao na takmičenje. U karateu. A planiraš možda jednog dana da se prijaviš na neko takmičenje i da pokažeš šta si ti naučio? Ne znam. A pored karate, se baviš ti još nečim? Ne. A jesi trenirao nešto? Fudbal. Koliko dugo si trenirao fudbal? Ja mislim pola godine. Ti sve pola godine? Pola godine karate, pola godine fudbal? Pa ne znam koliko sam dugo trenirao. A zašto si odustao od fudbala? Pa nisam brojao. Vidio sam da moja sestra trenira, pa sam onda ja htjela. Ja sam zovem Teja Ćulibrk i bavim se školom i plivanjem. Teja, koliko dugo ti treniraš plivanje i šta je tebe privuklo da se odlučiš baš za plivanje? Ja treniram plivanje 6 godina i mene, pošto je moja sestra kao mala trenirala plivanje, ona je mene ubedila da treniramo plivanje i onda sam ja shvatila da je to lep sport i nastavila sam. Kako izgleda jedan tvoj trening? Pa imamo neke vežbice snage, neke vežbice tehnike i tako. A gde treniraš? Na 11. aprilu u Beogradu. Jesi do sad možda učestvovala na nekim takmičenjima? Na puno, baš puno. Je li ima neko koje bi posebno izdvojila i nama ispričala kako je izgledalo? Pa nemam, sad su ista i sad su super. Jesi osvajala možda neke diplomice, nagradice? Imam 7 medalja kući iz plivanja i da, 7 medalja, ne, 8 redovne medalje. A od tih svih medalja koje si do sada osvojila, da li postoji neka koju bi posebno izdvojila da ti je na neki način posebno draga? Imam 2, jedna koja mi je baš draga, moja prva medalja i moja poslednja medalja koju smo osvojili grupno u štafeti. Sad kada bi neko od tvojih drugara poželao da se bavi plivanjem, kako bi ti njemu preporučila da i ode i upiše se i trenira plivanje? Pa ja bih mu preporučila da ode baš u moj klub, tamo je meni barem najbolje. Jel dolaze novi članovi ili se upisuju? Pa, upisuju se najviše posle letnjeg raspusta, na početku školske godine, a i upisuju se i tokom godine. Ja se zovem Vasilije Andrić i bavim se košarkom. Vasilije, koliko dugo ti treniraš košarku i zašto si se odlučio baš za košarku? Šta je tebe privuklo tu da odeš, da se upišeš i da danas treniraš košarku? Košarku treniram 2 godine i privukla me je veština sa loptom. I zato sam ja otišao da treniram košarku. Šta tačno misliš pod tim veština sa loptom? Mislim da je to za razmišljanje. Treba mnogo da se zna o tome, treba pomerati razne delove tela. Treba baš mnogo veština imati za to. Kada bi neko od tvojih drugara poželao da se upiše na košarku, kako bi ti njemu preporučio, kako bi ga podržao, da, dođi, upiši, i šta bi mu još rekao? Rekao bi mu da je to zdrav sport, da je plemenit, da će mnogo stvari imati i da će imati mnogo dobrih drugara. Prvenstveno se stiču i novi prijatelji? Da. A jesi do sad možda učestvovao na nekim važnim utakmicama? Jesam, mnogo. Mnogo puta, baš. Koju bi ti posebno izdvojio? Koja ti je nekako najdraža? Najdraža mi je utakmica kad sam dao moj prvi koš na utakmicama.
To je bilo pre godinu dana. Moja prva utakmica u životu. Jesi bio ponosan tada na sebe? Da. Kako izgleda jedan tvoj trening? Izgleda poprilično lepo. Svi se smeju, raduju se kad neko pogreši. Pružiš mu ruku, podržiš ga. Ima baš mnogo toga da se još nauči, ali za sad dosta znamo. Lep je trening i volim što treniram košarku. Se trudiš ti da postaneš dobar košarkaš? Da, trudim se i još ću se truditi. Jel imaš neki cilj? Imam. Da budem kao naši košarkaši kad su bili u Brazilu na turniru. Zovem se Vojin Crnogorac i bavim se karate. Vojo, koliko dugo ti treniraš karate i šta je tebe privuklo da se odlučiš baš za karate, a ne kao i drugi dečaci, na primjer, za košarku, fudbal, odbojku? Pa treniram 2 godine karate i mene je natrao da treniram karate zato što nisam imao priliku da ga treniram i onda sam ja teo da treniram i moj tata mi je dao. Pošto ja mnogo volim taj sport i na prvom treningu mi je bilo jako zanimljivo i lepo. Reci mi, Vojo, da li si možda učestvovao na nekim takmičenjima? Jesam, na puno takmičenja, za sada na 2 takmičenja. Ja mislim da je jednom osvojio drugo mesto. Nisam. Koje si onda mesto osvojio? Osvojio sam 4. mesto. Vojo, od svih takmičenja na kojima si bio, da li postoji neko koje bi posebno izdvojio? Pa, kad sam bio u Bačkoj Palanci na takmičenju. Hoćeš nam ispričati kako je bilo? Bilo je odlično, tamo je bilo sve škole iz cijele Srbije. Imale su mnoge kategorije. Imale su kategorije D, E, A, B, C i tako dalje. I ja sam, pošto sam ja bio D klasika, i ja sam osvojio 40 takmičara 4. mesto. I to će mi zauvek ostati u mislima. Jo, a kako izgleda jedan tvoj trening, kad odeš na trening, kako to sve izgleda? Pa mnogo vežbamo da položimo za sljedeći pojas koji treba da imamo. Ja sam otprilike najbolji u svojoj grupi. Osim karatea, koji još sport voliš? Fudbal. Jedno sam trenirao fudbal i pošto mi je dosadio, ja sam se ispisao. Zanimljivije ti je na karateu? Da, mnogo zanimljivo. A koji si pojas? Narodnosti. Reci mi, pored karatea, čime još voliš da se baviš? Šta još voliš da radiš? Da crtam. Koje su tvoje teme za crtanje? Pa, porodice, životinje, razne stvari, predmeti, kuće da crtam. Ja se zovem Danica Šarić i bavim se odbojkom. Danica, koliko dugo ti treniraš odbojku i zašto si se odlučila za odbojku? Otprilike treniram možda pola godine, a to zato što mi je tu od moje mame drugarica bila, a i mama me nagovorila. Jeste učestvovali možda vi devojke na nekim takmičenjima? Ja nisam, nego su starije učestvovali, ja nisam učestvovali. A reci mi sad, kad bi neka od tvojih drugarica poželjela da trenira odbojku, kako bi ti njoj preporučila da ona se upiše i da trenira sport kojim se i ti baviš? Pa zato što tu je baš zabavno, pa preko treninga radimo vežbe, razgibavamo se i prebacujemo lopte preko mreže, igramo odbojku i na početku se igramo. E, se trudiš ti da budeš odlična odbojkašica? Pa trudim se. A voliš da ideš na treninge? Mhm, da volim. A pored odbojke, da li postoji još nešto čime ti voliš da se baviš? Pa, crtanje volim da se bavim. Šta voliš ti da crtaš? Šta su tvoje teme za slikanje? Pa svašta, nekad crtam kuće, nekad crtam i nešto iz mašte, pa eto, svašta. A planiraš možda da učestvuješ na nekim takmičenjima i slikanja? Ne. Ja se zovem Marija Stanković i bavim se šahom.
Mara, koliko dugo ti treniraš šah i šta je tebe privuklo da se odlučiš za šah? S obzirom da devojčice obično vole da treniraju balet, odbojku ili rukomet, a ti si se odlučila baš za šah. Zašto? Treniram 5 godina šah, a privuklo me to pošto je naš tata postao predsjednik kluba i on je pitao mene i mog brata Miloša da li hoćemo da treniramo i mi smo rekli hoćemo i tako sam ja počela da treniram šah. Maro, da li si možda učestvovala na nekim takmičenjima? Učestvovala sam na mnogo šahovskih turnira. Išla si i u inostranstvo? Jesam, išla sam u Emirate. I kako je bilo tamo? Pa, bilo je lepo, jahala sam kamelu, videla sam strance i to je to. A kako je bilo na turniru? Jesi pobedila, izgubila? U Emiratima sam bila 83. a pre par nedelja ovdje u školi sam osvojila 2. mjesto. Od svih tvojih takmičenja i nagrada, da li postoji neka koju bi ti posebno izdvojila da ti je najdraža? Postoji 2013. godine kada sam bila prvak države. I kako je to biti prvak države u šahu? Pa bio je lep osjećaj. I tako sam otišla u inostranstvo. Maro, kada bi neko tvojih drugara poželeo da igra šah, kako bi ti njemu preporučila? Koje su prednosti ili mane ovoga što ti treniraš? Pa, rekla bi mu za mene da je najbolji klub šah klub Banovci Dunav i da bi mu preporučila da dođe u taj klub da trenira. Kada ti i tvoj brat, rekla si da i on trenira šah. Da. Kada odigrate neku partiju, ko obično pobedi? Pa on, stariji od mene. Ja se zovem Obradović Mark i bavim se karateom. Mark, koliko dugo ti treniraš karate i šta je tebe privuklo da izabereš baš karate? Ja treniram 1 godinu otprilike karate i privuklo me je jer želim kad me neko dira da mu ja vratim, ne želim da budem slabašan i zato što treneri lepo uče i tako. Kako izgleda jedan tvoj trening? Možeš da nam opišeš kako to tebi sve izgleda? Mogu, pa učimo razne kate, poteze, blokove i nekad se igramo, kad smo dobri s poligonom, zadaju, preskačeš i tako. Jeste nekad možda povredio slučajno na nekom treningu? Da. I šta onda radiš? Pa ništa, ne plačem, nego samo kažem mamu i prestanem. Jesi učestvovao možda na nekim takmičenjima? Ne. Je li ima šanse da učestvuješ na nekim takmičenjima gdje ćeš pokazati sve što si naučio? Pa ima šanse kad postanem crveni pojas. A koji si sada pojas? Žuti. I koliko tebi treba vremena još da dođeš do, na primjer, crvenog ili eventualno crnog pojasa? Koliko vežbe i truda treba? Puno. Jako puno. To treba da se trudiš i naučit ćeš sve. Bez truda ne može, bez muke nema nauke. Ja treba i dobro sada se preznojiš na treningu da bi naučio nešto. Da. To je potrebno za trening. Jel ima devojčica možda u tvojoj grupi? Da. I kako izgleda kada imate neku vežbu sa devojčicama? Jesi pažljiv prema njima? Pa, da. Kad počne trening mi se jurimo, a sada ja prvo moram da uhvatim devojčice, pa onda dečake. Lakše mi je devojčice. A znači ti možeš da biraš devojčicu sa kojom ćeš da imaš vežbu? Pa, ne baš. Jel nekad voliš malo da biraš tamo? E, ona mi je baš lepa, baš hoću s njom. Pa ne. Pratili ste emisiju Šta ja znam. Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao! Da pažnja drugom godi, da čak ti ne ostale i tamo.
love, there's a rainbows and a bonus.